I pozdrav dragi youtuberi, danas igramo simulator utrka, odnosno polaganje za autoškolu. Danas je sa mnom Jovan Savić i sad ćemo da, da vidimo kako se vozi. Idemo i ovo, znači... Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Leti! Slevom te! Šta? Bože! Šta je to i ovo? Šta je ovo? Ne, što ćemo ne? Ljudi! Je ovo simulator lebdenja duhova ili šta? Jo! E, kraći, kraći, idemo ponovo, stati. Evo nas. A nemoj tačka je leba ti. Pa čovječe, na šta zbicno? Idemo ponovo. Sad ću prvo. Uzme neka bolja kola, neka bolja kola, i. Reći nja koja dobra, i teraz. Tako će mi ja da... Uuu, eto ga pešao neki. Nemoj ta, nemoj ta, nemoj ta. Probaj ne. Ajde, taj mi nam je. Skrati. Sad ćemo da probajte ta. Probajte ta. Obaj, uspjeno, ne, ako uspje, uspjeno. Stoga si mi kao. Evo, evo ga. Evo ga, sad ćemo. Aj sam još, ubacim se tu po moj. Sad. Znači biti ista površina je kako meni. Pa tes. Ne znam, ja ne znam. Znači na B pojas, ručna. I sad palimo, ali moramo prvo budemo neutralni. I sad ubacim. A ide unutra budi kao. Ha. Kamera. E? Tako. Sad ćemo ovako i ovo. Prva. Sad prva. Prva. Ovako. I sad vozimo ovaj auto. Idemo sad u drugu. Sad ćemo da udari negdje dragi. Sad ćemo usporivo. Sad ću upravo. Da se skloniš od onog koga si udario, aj sad kreći. Deš ikvercu, id prva. Id prva, deš ikvercu, udar će sa nekom. Može polako. Sve tamo, ti učiš decu kako se vozi. Ali će pozdravim ja ovdje. Sačekaj. Prva. Vidje što radi, vidje. Što radi, sve ga opali. Vidim što radi. Gdje? Druga? Ajde še. Treća. Ovo mora stat. Ovo mora stat, Miloš. Nisi ti bro se nas, da te ko spuca bit ćeš. Gdje dva ubaci? Iza! Šta je ovo? Da, pust mene, vozim. Čuti me! Zavisam se! Je, moj, ti nešto nikad mi pocaš. Ovo, ajmo, vozim. Ja te kažem. Brokovat će motor. Baci upravo sam. Baci upravo sopan, ti jebe! Ne u šestu, Milošu. Gdje šta je tam? Joj, da, gledat sam, ajde u šestu. Alkohol. E, lakše ne, ali u životu vozi nego ovdje u kršu. Ajde šest. Brže sam menja, sam brže menja. Sad opet brže menja, brže menja. Brže menja. Menja. Ode još sam s njim. Pa, ovo ću i kako skreći. Skreći? Neću, mi sve digra!
I dragi gledalci, evo sad ja igram i idemo da vidite kako majstor vozi. Vidiš Miloš kako se vozi? A? Vidiš kako se vozi?